Što se tiče saradnje, naravno uz obostrano zadovoljstvo, da kažemo, i uz naš, da kažemo, stručni rad i neke koordinate kojim ćemo pomoći sigurno fudbalskom klubu Radnički je u, da kažem, stručnom delu. Inače smo u ovom trenutku škola koja zaista vodi račun o kadrovima, jer imamo 4 trenera u omladinskoj školi koji imaju profil licencu, što je jako bitno. Kako se radi o trenerima i sa dosta iskustva i sa, da kažemo, dobrim trenerima, naravno pokušavamo da se okrenemo načinu rada, ne da se takmičimo sa klubovima iz Srbije, nego već sporazume mi koji imamo i saradnje sa velikim klubovima, što predsednik zna i upoznati sa time, sa Red Bullom iz Salzburga, sa Romom i sa, čak s Manchester Cityjem, tako da je naše iskustva razmenjujemo sa njima. Ono što se tiče, da kažemo, orijentisanosti i orijentacije našeg kluba su isključivo mlađe selekcije. U A reprezentaciji nemamo, naravno, nijednog, da kažem, člana, nijednog igrača A reprezentativca, ali u mladu imamo 4, od mlade reprezentacije kroz omladinsku, kadetsku, u svim selekcijama imamo po 3-4 igrača, i ono što će biti, što je apostrofirano u našem klubu, način na koji radimo, isključivo rad sa omladinskom školom i sa talentovanim igračima. I nadam se da ćemo moći puno da pomognemo fudbalskom klubu Radnički Pirot. Istorija nam je slična. Niti je Čukarički bio bolji od Radničkog, niti je Radnički bio bolji od Čukaričkog, s obzirom da znamo gde smo bili i šta smo radili. Tako da što se toga tiče veliki i mali, mi ne bi da tradiciju i istoriju nekako upoređujemo, jer smo tu. Međutim, ono što je Čukarički uradio poslednje godine je nešto što je primer i nešto što je pokazalo kako treba. Dakle, u tom smislu, verujući u to da ćete nastaviti ovako, moje pitanje je sledeće. Dođe ovako iz Beograda i drugih gradova, ovi veliki, i onda pokupe talentovane i kažu mi ćemo da sarađujemo. Moje pitanje je konkretno, na koji način ćete konkretno da sarađujete? Pa, vrlo prosto. Konkretno, pored tog jednog malog i talentovog ili jednog igrača koji je mlad i talentovan, zašto ne bi bilo 10 igrača talentovanih? To je prva stvar. Druga stvar je, zašto kroz reputaciju samog kluba Radničkog iz Pirota, zašto ta ne bi deca ostajala i kao mladinci već odigravali utakmice kao prvotimci, za prvi tim. I ne na nivou takmičenja u kom se sad trenutno nalazi Radnički iz Pirota, nego u jednom ili dva ranga iznad toga. Znači, to je nešto što je dugoročno i nešto što je, ljudi površno gledaju. Misle, dete je talentovano, drugi klub ga uzme i to je završeno tome. Jeste, ali ako gledamo kratkoročne stvari i kratkoročne staze, ukoliko gledamo nadalje, jako velika korist može da bude, jer struka je, da kažem, pored infrastrukture koju u ovom trenutku, da kažem, ima potencijala u Pirotu i u Radničkom, struka je to što je jako bitno i što je jako primarno. I ajde da ne gledamo od danas do sutra stvari, nego da pokušamo da pogledamo malo dalje, jer uopšte ovaj rad vezan za omladinsku školu, to se prihvataju samo ljudi koji su odgovorni, ljudi koji zaista hoće i vide 5 godina unapred. Dobro, ali konkretno. Ja sam čuo da ćete možda postati nekog trenera, da će biti nečeg konkretnog, da to mi vidimo, evo to je to. Nekom... Osim ovih malih parola koje ste rekli. Konkretno će biti da će naši treneri dolaziti ovde. Konkretno je to što ćemo mi sigurno jednomesečno dolaziti sa našom ekipom. Sve zavisi od naravno, dogovoru sa predsednikom i sa trenerom. Koje godište, šta, kako, jedno mesečno će sigurno neko iz fudbalskog kluba Čukarički da se pojavi i radit ćemo naravno sa svim kategorijama, ne samo sa jednom, i da kažemo, sad ćemo da vidimo šta sa mladincima i kako. Isto je bitno i u bazi, kako se radi, na koji se način radi. Nama je u 2003. godištu trener koji je bio u stručnom štabu Veljka Paunović. Da li je to bitno ili nije, ništa spektakularno. Ali ajde da vidimo od tih momaka koji mogu nova iskustva, nova saznanja i nove stvari i ono što mi radimo u klubu, ajde da prenesemo to i ovdje, da radimo na taj isti način. Potpuno isti način. Zašto da ne? Znate kako, igrom slučaja, pošto sam igrao u Belgiji, imam dosta prijatelja tamo. Svi znamo da Belgija pre nekih 10 godina nije bila nigde. Na fudbalskoj mapi nije nigde bila. Ajde da one generacije Wilmotsa i... Gereci stari, Wilmotsa, da kažemo, koji još tu igrao, Verhaen, Van der Elst, Borkemans, posle toga 10 godina nigde nije bila. Ljudi su lagano otišli Holanđane, zamolili da im pomognu da naprave uspešne selekcije. Otišli su bez problema, ljudi su im bez jedne tajne rekli šta treba da rade, kako i na koji način, svi rade potpuno isto. I sad smo došli u fazu da recimo A reprezentacija Belgije
U ovom trenutku je sigurno među 4-5 u Evropi, a pogledajte prošle godine. Sve mladi igrači, nemate starijeg od 23 godine. E, samo onaj ko gleda dugoročno i ko struku poštuje, mislim da će moći da uradi nešto. A ad hoc da se radi, to mislim da je kratkoročno. Može da da rezultat, ali je kratkoročno. Neka gostovanja prvog tima, pretpostavljam što će biti zainteresovani i za plasma Radničkog, dalji razvoj kluba i tako. Pa znate kako, mi ako napravimo saradnju, to se ne podrazumeva, to je sad potpisano, doviđenje i svako na svoju stranu. Naravno da ćemo gledati, naravno da ćemo pratiti. I mi nemamo saradnje sa klubom, isto kao što interesovanje prema nama pokazuju klubovi iz inostranstva s kojima mi imamo saradnju. Da kažemo da smo mi manji klub od tih klubova, potpuno isto. Znači, gledamo da učimo od boljih od nas. I nemamo problem da kažemo da ne znamo i da nas nešto interesuje. U ovim selekcijama dole, znači stvarno nam nisu prioriteti, gledamo da najtalentovaniju decu istrpimo. To je nešto što je, kako mi gledamo na fudbal. Znači nije bitno da mi pionir bude moje konstitucije, a bez perspektive preterane i da rezultatski donosi na terenu u tom trenutku. A za mesec dana ga nema nigdje ili za 6 meseci. Znači stvarno da gledamo da najtalentovaniju decu, od najtalentovanijih decu da pravimo top. Znači to je ono što nam je cilj. A ne od ono izabranih da budu kao najbolji, ne. Stvarno najtalentovanijih. A što se tiče tih treninga i to, znači do 1. septembra ćemo već imati jedno okupljenje zajedno sa trenerima ovde, što vam ja sad kažem, do 1. septembra sigurno sa našim trenerima, sa vašim trenerima i sa igračima, samo ćemo za termin da vidimo, da se dogovorimo i to će tako, pošto volite da znate ono baš sve da bude, a mi smo ljudi od reči, generalno, a to će se vreme pokazati, tako da nemate problem nikada. Ništa. I još jedna stvar. Ajde, nekaj se srećom. Još jedna stvar, jako bitna, momak o kojem je predsjednik malo pre pričao, je trener naše omladinske ekipe i reč o Mihajlovi Jurasoviću, koji je instruktor u RIS-u i koji isto ima profil licencu, jedan od naš četvorice koji smo u omladinskoj školi.